osoba koju ste nazvali isključila je telefon ili trenutno nije dostupna. Daj se javi da ti čujem barem glas koji meni daje spas, to je dobro bar za mene. Daj se javi barem da ti čujem dah, dok sa mnom ne pričaš, to je loše od tebe. Daj pošalji barem poruku da znam, barem jedan put u dan, jer još ludo volim tebe. Koliko puta sam za tobom plakao, sto put su se brisao, to je neoprostivo. Koliko puta i me ti spominjao, tvoje slike gledao, gledao i ljubio. Možda si sad drugome u zagrljaj, da li oznam da ti meni pripadaš, u meni živi nadam. Vrati se odmah sada, jer te volim. Koliko puta sam za tobom plakao, sto put su se brisao, to je neoprostivo. Koliko puta i me ispominjao, tvoje slike gledao, gledao i ljubio. Pa reci meni u čemu je stvar, jer me jako hvata strah da ne ostanem bez tebe. Možda jesam nešto loše rekao, možda sam pogrešio, ali oprosti zbog mene. Možda si sad drugome u zagrljaj, da li oznam da ti meni pripadaš, u meni živi nada. Vrati se odmah sada, jer te volim. Daj bar reci meni u čemu je stvar, jer me jako hvata strah da ne ostanem bez tebe. Možda jesam nešto loše.